Marko, dobroveče. Dobroveče. Zdravo. Odakle početi, toliko je dešavanja u Beloj kući, ali ajde nešto poslednje što se dešavalo, vezano je konkretno za tebe, jeste da je ponovo, je nastavljen zapravo taj tvoj rat s Ivanom Marinkovićem, odnosno njegov sa tobom. Pa da. Rekao je, nećeš ti biti moj dirigent. Da, nećeš ti biti moj dirigent, pa već 4 dana priča, evo kako bi Đedović rekao, evo što Đedović kaže i ostalo, s tim što ga niko nije pozvao u orkestar. Uopšte ne znam. To je neko... Audicija završena. Da. To u Čačku kažu kokanjer i oni što je se nepozvani dođu na svadbu. Tako da niko nikog nije zvao u orkestar, tako da ja nisam nikog zvao u moj orkestar i on može da ostane slobodni umetnik, solo izvođač. Tako da, vidim, tu priča Munjez, on sad kao brani Munjez jer su se našli u tom nekom svom, ne znam, svetu i viđenju realitija i onda kao, zašto Miljana priča pola sata za, kao, pa može i Munjez. Pa nije isto Munjez i Miljana, mislim, ajde da se ne lažemo. Ovde se zna vrlo dobro ko ima kakvu težinu. To možemo mi da se, naravno, vi ih ložite, koji ja prošle godine što sam ložio debile, kao ovde svi ste, svi zna, treba da iznesete, da kažete, ali kad je stani pani, niko te ne pita ni za šta, nego pitaju druge ljude za mišljenje. I to znamo svi. Kao, joj, nema veze ovo, nema veze ono, u stvari sve sa svim ima veze. Čemu Ivan Marinković teži, budući da si mu ti objasnio više puta, nikad nećeš biti ja i ako se trudiš. Naravno, on je čovek, njemu sam ja idol, i on negde bezuspešno pokušava da bude ja, a u stvari tu nema ni materijala. Ja bih prvi voleo da se nađe neka budala kao što sam ja. Ali Ivan nije to. Ivan nije to jer je jako loš. Znaš, moraš da imaš malo i šarma, moraš malo ovoga, moraš mnogo više i pameti, i inteligencije, i shvatanja, i percepcija da ti bude drugačija, i pogledi na život, i pogledi na svet, i pogledi na očinstvo, i pogledi na porodicu, i pogledi na prijatelji i sve ostalo. Lala, dipsi, po, prijatelji, ono, porodica, niko nisakim ništa, ne funkcionišu, ne komuniciraju, tuže se tamo za po hiljadu evra, to im bio prijatelj, pa ih izuzetno, o čemu pričamo? Znači, on samo negde u realitiju bi želao da bude ja, da ima tu težinu, da ljudi s njim razgovaraju, da ljudi s njim komuniciraju, da ljudi dolaze kod njega za mišljenje ili negde da se požale ili da osete tu, ljudi osete takvu vrstu energije i neku slobodu, i želju, na kraju krajeva, njima želja da razgovaraju sa mnom. Ja ne razgovaram sa gomilom ljudi u kući, upravo za aha, da, aha, niti čujem, niti bilo šta. Razumeš? I oni vole sa mnom da prozboreš koju. Još kad sam ja raspoložen, pa prozborim s njima po koju, pa njima je ulepšan dan. Pričali su eto sa mnom. Pa jeste tako, možemo se lažemo da i nije tako, tako je. Gledaju me druže ko, ne znam ko da je došao ovde, koje su cecu videli, druže nisu normalni. Ali za njih jesam. I... Onda on bi tu negde... Dobro, to je super i pohvalna stvar za tebe, jer si ti doveo do toga da tebe ljudi na taj način tretiraju i gledaju. Tako je, ja sam ušao u reality, kao i svi ostali učesnici. I to nije tako lako, ja želim da me gledaju kao supermena, pa mi teško ide, mislim, pa ne znaš. Pa ko misli da je lako, nek izvoli, pa nek vidi da li će posle toliko godina doživeti tako nešto ili će zauvek ostati neko o kome će svi pričati da je ekstremno zao, da je loš otac, da je loš ovaj, da je loš... Znaš, to ti je kao da sad on krene da priča o socijalnom radu, a nije osnovnu školu završio. Znaš, to su negde, on je čovek pao na osnovnom životnom ispitu, a to je pitanje očinstva, pitanje odnosa prema bivšim partnerkama, pitanje dece. Znači, to je osnovni životni ispit. Tu ako padneš, to ti je šta god da radiš, džaba. To ti je kao loš temelj. Možeš ti, druže, da kupiš najbolje blokove i najbolji crep, kad je močvarno područje, loš temelj, propada kuća. Znači, njemu život propada. I negde je svoj život zatupeo svim tim alkoholom, svim tim bolestima zavisnosti i svim ostalim nekako stvarima. Piju loše alkohole, loše konzumiraju sve što koriste u životu, sve im je loše, a onda se pitaju što im je život loš. A onda nađu nekog od partnera, u ovom slučaju Jelenu, koja sluša šta on priča o Goci Tržan, na koji način priča o deci. On priča o deci ko krompirima. Pa ja više empatije imam prema njemu nego on prema svojoj deci. Znaš, meni ponekad... Bude žao što takvi ljudi postoje. Znaš, tu su uništeni živode. Možemo da se lažemo, mažemo, jedemo govna, ne pričamo zbog javnosti nešto. Pa ne znamo da li je to dobro ili nije dobro da čuju ljudi. Upropastio je živote toj deci. Tačka, kraj. Životi te dece su upropašćeni.
kome god i kad god, i čerka njegova, i sin njegov, da se obrati, niče gleda, aj bre, sedi bre dole, budalo jedna, što kad ti ćeš mnogo bolje da budeš, gleda kakav ti otac. To ljudi koriste u svakodnevnoj komunikaciji. Možda neće ovde na televiziji to da kažu, ali vrlo dobro svi znamo da to koriste. Svi u svakodnevnoj komunikaciji. Pa te pitaju ko si, od kojih si, čiji si, ko ti je otac, ko ti je majka, ko ti je baba, ko ti je deda. Šta ćeš da kažeš? To. I onda će kažem, daj bre, beži. U čiju kuću da uđeš normalno? Onda moraš da nađeš nekog sličnog nekome ko ti je takav. I onda ti ode život u kurac. Tako da, mnogo loše stvari. Što se realitija tiče, on bi želeo taj autoritet i taj ugled da uživa kod ukućana. Ne uživa, nikad ga neće uživati. Ne možeš da ga uživaš sa takvim životom. Ne možeš da uživaš ugled ni u sopstvenoj vezi. Jer mu se jelena, ti! Žena ga bode maljurgama, kazama po kući i bode. Kakav ti je autoritet? Žena te tuče ko vola u kupusu. I oni sad pričaju ovde bilo kome, bilo šta, na primjer. Žena te tuče, druže, zunete, šamarom prevrnete. I kao, šta ti kao sedi dole, čuti? I on sad kao ustane ovde nekome, šta ti pričaš? Sedi budalo, pokri se ušima. I onda, da, i osnovni zaključak njen je bio, eto, može sve u životu da se popravi batinama. To su jezivi zaključici. Pa ono, za Anitu, za decu, da se rađe zla. On meni kaže, sinoć ulazi u sobu za mnom i kaže, eto, vidite kako ste kao vikvarni, kao Jelena je ovde rekla, kad je ušla, bila je dobra prema Miljani, Miljana je kao izašla, diskvalifikovala se, vratila se i počela priča kako je Jelena glumica. I kažem, da, Ivane, ali ne mogu ja da pričam jednu stvar, neko s kim sam da priča drugu stvar, a da se karam s tim nekim. Ne ide, maco, takav te jebe o kome pričaš. Pa kako ćeš ti, kakva si to ti kad te jebe takav lik u kome ti pričaš da se ne slažeš sa tim što ne vidi svoju decu. A onda ideš, radiš na potomstvu i misliš da ćeš bolje proći od Goce Tržan i Miljane Kulić. A ta deca živa zahvaljujući Miljani Kulić i Goci Tržan. Pa sam mu to sam i u raspravi rekao. Pošto pričaš o morbidnostima, pričaj o morbidnostima. Da li bi ti deca bila živa u ovom trenutku da nije Goce Tržan i Miljane Kulić? Da li da se ti pitaš ta deca bi ugledala svetlost dana? Dane nakon rođenja. Ne daj Bože, da im se desilo nešto. Da li bi ta deca živela? Vrlo je veliko pitanje, mislim da ne. Sa takvim odnosom prema njima. Nažalost. Marko, šta se dešava u tom trouglu, ako tako možemo da ga nazovemo, Stanislav, Ša i Miona? Postoje li neki novi detalji, informacije, zapažanja? Da ti kažem. Stanislav uopšte nije ravnodušan. Ja sam na početku mislio, Maja trte mrte, ni to ništa specijalno. Nije se viđa se njemu Maja. Ali, to je ono što sam ja pričao. Drage dame i gospodo, možete voleti jednu osobu, a da vam se svidi za prolaznu varijantu druga osoba. Isto tako, kada smo raskidali sa nekim, možda smo tu osobu i dalje volili, ali smo bili sa nekim. Da, postoje takve stvari. I to su stvari koje se svuda oko nas dešavaju. Možeš da voliš nekog ko Boga, da se tresneš nekim drugim. To može. To ko priča, te seljačke priče, to je davno prošlo. To naravno da postoji. Zamisli, bre, premine ti partner i voliš ga do kraja života, bre. Ali moraš biti nekad s nekim, usviditi se neko u životu. Pa šta da... E, tako da, nije Stanislav ni malo ravnodušan, ni malo mu nije svejedno. Gleda, posmatra, zagleda. Vrlo često sedim, gledam, vidim ga iz profila. Ja kad sedim, gledam, pored mene sedi, vidim ga gde gleda. Da, pogleda je, pa pustili su klip. Da, pogledao je. Da ume da baci kosku, da ume kad se ona i Ša svađaju da stane na stranu Mione i ti me pošalje i ti me potpali. Signale. Ako to ti je igra, ako ona još uvek nešto osjeća, to će joj biti signal. Razumeš? E, tako da ume da pošalje Mioni poruku na taj neki način, ume da stane na njenu stranu, Miona ume da bude nejasna, nedorečena, što apsolutno može opet i njemu da da nadu ili lažnu nadu, vidjet ćemo vremenom. Znači, ili je nada pa će biti zajedno, ili je lažna nada pa neće biti zajedno. Znači, ume nedorečena, nejasna, neprecizna da ostane u svom onom izlaganju. Što se svega tiče, koliko god ovo, mislim, čudno zvučalo, Ša je najjasniji. Najjasniji. On želi to, on želi tako, on želi sve to. Vrlo se precizno izražava. Da, on jasno, on, niti se on precizno izražava, niti se on. Čovek kaže, pa da crknem ne bih bio s njom. Što bi crkao koje ne voliš? Onda kaže, došao za reklamu, pa se onda, kad ona priča, on se ovako okrene, pa pogleda u nju i kaže, ti misliš da je meni reklama potrebna? Kada je ona rekla, pa on je zbog reklame došao. Kaže, ti misliš da je meni reklama potrebna?
Pa šta će onda potrebno? Šta je onda cilj? Pa, novac mu nije potreban, kaže, ima novca. Reklama mu, kaže, sam je rekao, nije potrebno. Šta se nameće kao logičan zaključak? Nije ono. Tako da, izgleda će sve biti onako ko što sam ja rekao. On je u petak ušao, subota je došlo da je bilo najzaljubljeniji. Ja sam njega naveo jer sam rekao da ne mogu da verujem da je neko iz Zagreba ovde došao. Da bi reklamirao firmu koja već radi, posluje, čujem dobro. Ima novca, eto tako isto smo čuli to ovde. Tako da nisam baš nešto. Ni vidi, u odnosu na 10 meseci nije neki novac za 3 meseca koji može da se uzme. Razumeš. Tako da, nešto je trulo u državi Danskoj. U državi Danskoj, ali otkrićemo. Nešto je trulo u državi Danskoj. Šta, kako vidjet ćemo vremenom? A šta vidiš kod Anele Janjuša? Ozbiljan roller coaster u 2 dana. Joj, ne znam više šta da ti kažem. Kunem ti se životom. Vidim Šakija u Janjušu, samo sa boljom samokontrolom. Evo, veruj mi. Ekstremno je ljubomoran, jako je ljubomoran i to pokušava kroz razne načine zamerki da predstavi da je drugačije. Isti je Šaki, isto posmatra stvari kao Šaki, isto vidi, isto zamera, samo i ne kaže isto i ne izjašnjava se isto i na isti način, nema ispade. Pa šta bi, kad je bilo? Svađa? Da. U petak uveče. U petak veče. Pa su subotu imali anketu i kada je poklonio parfem? Tako je. I otišao je u pub, bili smo Mića, Milena i ja tu sa njim. Ja u tim situacijama ne mogu previše vremena da provedem. Mene to jako me potrese, posle ja ne mogu da dođem sebi. Sve neke snove imam čudne i misli ružne, jer stvarno jeste ružna situacija. I u svemu tome, u onom jaucima, plakanju i svemu, mi je rekao, molim te, idi joj reci da nisam onako mislio kao što sam rekao. Samo 15 minuta nakon svega, nakon što je izgovorio. On nju ludački voli, on se ludački zaljubio. Ja sam apsolutno siguran da bi se oni sad uzeli, čak mi je Aneli jednom prilikom rekla, da mu kažem da može da ode kod drveta da traži verenički prsten, jer je rekao, izrazio želju da je veri, ali ne može ona to da mu kaže, nego ja kao da mu kažem. Bile se jetrve preko sve krve, kako bi rekao naš narod. Tako na kraju ja uvek budem kriv, ali što da ne. Ali nosim se s tim. Zato sam i plaćen da budem kriv za sve u životu i za zemljotres u Japanu. Ću ja biti kriv. Tako da, voli ga, voli ona njega, voli Aneli njega. Vidi, odmah, ja po njoj znam njoj fore. Odmah plače i kaže, setila sam se Nore, kad god raskine s njim. Pa sećaš te deteta svaki dan, ona stvarno svaki dan meni pomene dete u ovakvom ili onakvom kontekstu. Pa ne možeš baš taj dan, kad si se raskinula, si se rastužila zbog nje, a juče smo pričali o njoj. Joj, znaš kakva je, znaš ovo, znaš ono, objašnjava mi neke stvari, a onda sutradan kad raskine s njim, plače zbog nje. Neće da prizna ona da se toliko zaljubila, neće on da prizna da se toliko zaljubio. I nemaju drugi problem. I Marko, za kraj još jedna stvar. Video sam da li to bilo juče u toku dana ili sad više nije ja brkam dane. Očitao si neku lekciju Maji Marinković. Šta si to zamerio? Pa zamerio sam joj stvari. Vidi, ja mogu, meni je Maja kao lik jako draga. Maja ništa loše neće da ti uradi. Ali, ona je jako kivna. Zato što se ovde ni ukućani, ni gledaoci nisu podržavali njen odnos sa Filipom Carom. I onda je ona sklona tome da koga god pohvale gledaoci ili mi, ona ospe paljbu po njemu. Bilo je prvo sa Anitom. Jer ona smatra da je to bila nepravda što ljudi nisu podržali. Pa nepravda, da ne podrže nju i cara, narod se vezao prebio za nju i za Janjuša. Ne možemo mi diktirati narod. To sam i Matoru rekao. To sam i Maju u raspravi rekao. Kao evo ovde se neki hvale. Pa hvalit, naravno da će se hvale. Evo Anita, bila s muškarcima, pa sa ženom, pa se vratila muškarcima. Naravno da će da je hvale, jer takav je narod. Negde mu se ne sviđa ta vrsta homoseksualnih odnosa da gleda. Koliko god pričali liberalno ovo, ono sve, to neće nekako. Nije taj narod tradicionalan narod. I neće to da gleda. Ne smeta im možda ko će s kim biti, ali više im se sviđa ako je Anita sa Anđelom. I takav narod to podržava. Izvolite, dame gospod, po ovo televizija. Ne sedimo mi ovde sad da bi moja mama gledala. Nego i ona i narod. Ja kažem, normalno da će je hvaliti. Postoje ljudi koji će je hvaliti, kojima se to sviđa. Zašto da je ne hvale?
sviđa im se, neka hvale šta god im se sviđa. A ti si kivna što sad nju ne napadaju. Pa onda si kivna na Aneli. Zato što je došla kao majka ovde da zaradi novac za svoje dete i neka budala tamo je maže govnima kako je padne na pamet, a ta budala je otac njenog deteta. A onda razume, to, razumeš to takvog oca, a ti si imala totalno drugačijeg oca. Pa kako razumeš ovog oca? Deta, ženska solida, ovde su žene ženama najgori neprijatelji. Evo, veruj mi. Znači, žene su ženama ovde. Gde je ženska solidarna? Ustaje Jelena Marinković, kaže, kao, jao, kao žrtvice nasilja, kaže joj. Kao, navodna žrtvice nasilja. Čuj, navodna žrtvice nasilja. To su vrlo delikatne postoji tipove svedok, teme. Postoji svedok situacije, fotografije. Postoje fotografije, postoji svedočenje žrtve. Znači, nemoj da se zajebavamo s takvim stvarima. Biješ trudnicu i onda tu ustane Jelena Marinković koja se bori za potomstvo i kaže navodna žrtvice nasilja. Gde je ženska? I onda sam Aji to rekao. Gde je tvoja ženska solidarnost? Gde je da kažeš, evo, evo nek laže. Evo nek bude to i laž. A evo imamo svedoke, imamo dokaze. Evo nek bude i to laž. Kao žensko moraš da se saosetiš sa tim. Moraš da kažeš, jebote život, pa dok se kad se dokaže da je laž, jebeš joj mamu, klošar ko lažljiva, ako je laž. Razumiješ? Gde je ta ženska solidarnost? Gde ti je to? Na šta to liči? Znaš, sam napolje izađe neka vest na nekom portalu, pa vidiš u komentarima, žena gde napiše, ma tako i treba, zaslužila. Treba da te tuku, treba ti ovo, treba ti ono. Užas! Znači, a onda Boža Jones kaže, koji je dobro sa njenim ocem i sa njom, da bi je jebo, i ona ustane i jebe majku Boži, iako zna da Boža ne bi je jebao. E, ustane Boži se na jebe majke, a onda Ivan Marinković kada ustane i kaže ajde Uroše šta se brineš, daće ti Maja, da i ona će onako svima da da. I zove je Radodajka, ona kao, aaa, moj drug! Kako može drug za tebe da kaže da si Radodajka i da ćeš dati Urošu bokseru, stići će i ona red i onako je svima dala pičke. I onda ona, e pa, znaš, ona odmah prebaci, e pa nećete, ma neću opre tebe da svađam ništa, nego ne možeš meni da prodaješ muda za bubrege. Ja što ćutim što njima prodaješ muda za bubrege, to je tvoja stvar. Ali nemoj mene, sad sedne, ubeđuje me, znaš, on dođe, kaže, meni je Maja draga, ovako stane ispred nje, meni je Maja draga, kao, ali Radodajka. I ona kao, aha, što se smeješ, bre? Tu nešto u glavu, mršvijebem ti majku, kome ti Radodajka, mama ti Radodajka. Razumeš? Svako normalan... Maja tako rekao. I onda sam mi rekao, foliranci, Majo. Teški si folirant. Znači, možeš Boži to da kažeš, ne možeš Ivanu. Onda, nema Smiljanom... Nema iste parametre za sve. Nema. Da. Smiljanom onakve stvari izgovore jedna drugoj, a onda ide moli lepog Miću, jer je meni rekla, jer je rekao, ne pade mi na pamet da vas mirim, strašne ste stvari izgovorile jedna druga. Što ona traži nekog medijatora? Zato što se zato što Maja ne voli sad... Plaši se, Aleksandar treba da se porodi, Filip car, razumeš? I kad je uvrzu tu priču, ona dobije paniku, jer ja sam joj rekao, i stvarno se stiče utisak da si došla ove godine da dokazuješ ljubav Filipu caru, a onda kad izađeš napolje, eventualno da pustite neku poruku nekom drugom i da kažeš, eto, volela sam, crte mrte, jer ljudi izgleda bez ikakvog razloga veruju u neke stvari koje ne postoje. Oni ljudi žive u svojim zabludama. I onda sam njoj rekao, znači, prvo to radiš, drugo ovo radiš, treće zameraš Boži, ne zameraš Marinkoviću. Znači, čovjek kaže da će vam svima Maja Marinković. I to ti kao drug. Pa ja kažem, evo, jesam ti ja drug, kaže, jesam ja to ikad rekao. Ti i ja se sprdamo, ahaha, hihihi, huhuhu. Ali da ustanem ozbiljno od stolom da kažem liku, da će ti Maja, ajde, Boga ti ona i onako svima daje. Na što to liči? A onda ustaneš i kažeš, Aneli je majka monstrum, zaklinje se u dete i prelazi preko toga, a ti se zaklela u oca koji te podigo i jedino ti on bio tu kroz život, a nisi ti monstrum. I onda se mi rekao, totalno imaš dvostruke aršine, totalno si se izgubila, učešće ti je nula, katastrofalno i jako licemerno, a to mogu samo da opravdam gnevom prema ljudima, gledaocima i ukućanima, jer jednostavno nisu videli ljubav između tebe i Filipa cara, nisu vas podržali, iako si ti htela na silu takve stvari. Jednostavno, ne može se na silu podržavati. Ja prvi neću da podržim na silu. Ja sam nju Janjuša podržao jer su se voleli. Čovjek ostavi ženu. Ne mogu da podržim nju i Filipa cara, ne vidim ljubav, vidim strast, vidim jebačinu, vidim sve ostalo, tako da to su te stvari. Hvala ti, Marko, na razgovoru, Ana. Vraćamo se kod tebe u studiju.